Koliko ti internet pomogao, koliko odmogao u životu? Pa prilično mi je pomogao, mada sad malo počinje da odmaže zbog načina života. Postali smo robovi i društvenih mreža i smart telefona, tako da sam sad u fazi života gde pokušavam malo da usporim. Šta te nervira na Twitteru? Pa, tradicionalno ljude na Twitteru nervira sve. Mislim, to je trend da se sve hejtuje, zato je ono sad bolje naći nešto što te ne nervira i onda propagirati neku bolju priču, novu energiju. Zašto pišeš velikim slovima? To je misterija. Mislim da će to istorija pričati o tome, teže glupe sada otkrivam. Jel dobijaš ljubavne sadržaje u DM? Pa to dobijam, ali to je nekako simpatično, jako je zanimljivo. Valjda ono čovjek da to dobija je siguran da kao još uvijek nije za starog vođa. Ili odgovaraš na iste? Pa odgovaram, ali gledam da ne odbijam nešto ljude preterano, tako da ne znam da će se svidjeti moje devojci, ali za sad se držimo, da. Jel ti smatraš sebe poznatim? Ja nikad te profesije poznate ljude nisam gledao tako. To obično dođe i toga nisi ni svestan, jer oni koji se trude da budu upoznati u suštini i ne postanu ili nikada im se to ne desi. Ja mislim da si poznat koliko si zanimljiv i koliko je tvoj sadržaj zanimljiv. I ako stvaraš svoj sadržaj, onda stvarno kao nemaš neku bojazan da si poznat ili nepoznat, jednostavno kao ljudi to najbolje znaju. Kako da budeš zanimljiv? Kako da se razlikuješ od ostalih? Pa da, nešto o čemu ja često pričam je da 90% ljudi na mrežama prosleđuje ono što vidi u toku dana, znači ne stvara sadržaj. Imamo mali broj ljudi koji stvaraju svoj sadržaj i mislim da je budućnost interneta upravo okrenuta ka tim ljudima. Jer super je kada neko sažima nešto najzanimljivije što je video na internetu i širi dalje, ali ja lično uvek više volim da odem na profile ili pratim neke ljude koji kažu nešto svoje svojim rečima i na te da razmišljaš i postaknute da i ti napišeš nešto svoje. A što znači kad neko kaže on je uticajan twitteraš? Pa sad ljudi isto svako ima svoj neki parametar uticajnosti. Zašto smatra da je uticajan? Meni je, opet sad vraćamo na onu priču, najuticajniji su mi ljudi koji su nezavisni, misle svojom glavom i znaju to da kažu i upakuju na zanimljiv način. Tako da mislim da ljudi oko Twittera više pričaju o tom uticaju, Twitter zajednica se dobro zabavlja i zezna na tu temu i eto tako sada su i mainstream mediji otkrili tu famu oko uticajnih twitteraša, a to je ono kao davno prošla tema. Jesi obavestio pratioce da si na Koponiku? Obavestio sam da sam stigao, otvorio sam konferenciju preko Twittera, tako da eto, spremite darove, radujte se i to je to.